Pozdrav svima, u ovom videu ćemo rešavati zadatak koji nam je poslala SugarTea. Možete li da mi rešite ovaj zadatak? Radnik je trebalo da napravi 250 čaša za čaj. Prvog dana je napravio 60% čaša, a ostale je napravio drugog dana. Koliko je čaša napravljeno drugog dana? Dakle, ovo je zadatak iz procenata. Mi imamo situaciju da imamo 250 čaša za čaj. I vezano za te čaše, prvog dana je napravljeno 60% njih. Koliko će biti u procentima napravljeno drugog dana? Znači, ovih 250 čaša što imamo, kad prebacimo u procente, to je zapravo 100%. Pa ako je prvog dana napravljeno 60% cele te količine, drugog dana će biti napravljeno preostala količina, odnosno od 100%, kada oduzmemo 60%, dobijemo 40%. Dakle, drugog dana je napravljeno 40% čaša. Potrebno je sada da izračunamo koliko je to 40% od 250. Znači, mi tražimo koliko je to 14% od 250. Kada imamo u matematici reč od u matematici se menja sa puta. Dakle, 40% od 250 čaša za čaj je zapravo jednako 40% puta 250. Sad ovaj zadatak može da se uradi na više načina u zavisnosti od toga da li želite ove procente da napišete u obliku razlomka ili u obliku decimalnog broja. Ako uzmemo ovo i pišemo u obliku razlomka, 40% u obliku razlomka je 40 kroz 100 i to množimo sa 250, a 250 možemo napišemo kao 250 kroz 1 i pre nego što pomnožimo ova dva razlomka gledamo šta može se skrati. Možemo skratiti ovde jednu nulu kod 100 i jednu nulu kod 250 i ostaje nam dole 10 gore 25 i to 10 i 25 možemo skratimo sa 5, 10 kad skratimo sa 5 ostane 2, 25 kada skratimo sa 5 ostane nam 5 i praktično dobijemo da je to 40 puta 5, a dole imamo 2 puta 1, pa možemo skratimo 42 sa 2, dole će ostati 1 gore 20, dakle imat ćemo što se tiče razlomaka da je to 20 puta 5 kroz 1 puta 1, a to je dalje jednako, 20 puta 5 je 100, 1 puta 1 je 1 i dobili smo da je to 100 kroz 1, a 100 kroz 1 je zapravo 100. Ovaj zadatak ste mogli da uradite i tako što ovih 40% prebacite u decimalan broj. 40% u obliku decimalnog broja je 0,40 ili samo 0,4 i to se pomnoži sa 250 i stvarno se dobije da je i tu kao rešenje broj 100. To je to što se tiče ovog videa. Hvala vam što nam šaljete zadatke. Nastavite da nam šaljete nove zadatke. Vidimo se u novoj lekciji. Pozdrav!